prieko laiko. Pa ličinići, evo ga, evo ga. Još malo, Tajana, gurni još malo. Pa čekaj se. Da polako, ne znam, ne znam, ovako se. Neće se ništa desiti, ili već ima vazduh unutra. Ovo smo je. Rastiti, evo, pocepala se ovdje, su pravi. Znači, nadiši. Ne znam da se pocepala. Evo, vidi. Ima sa strane, rasteplina. Prs. Evo ti vidi. Šta ti izazvala, čoveče?